ušla je tiho bez pogleda u moju sobu. Sjela je na rub prozora, jedva da je vidim. Izgledala je kao da je krenula na pozorišnu probu. Nisam je na prvu ni poznao, kao da je se stidim. Izvadila je sliku iz džepa i okrenula ju meni. Vidjeo sam da je na slici moj džemper šareni. Moj kutak zanesenosti postao je lutak zeleni, a u džemperu je spavao moj ja zaljubljeni. Nisam mogao uhvatiti dah, možda je to baš trajalo. Sjeo sam i smirio oba dvije moje čašice. Izvirivale su njene okice na moje gutljaje. Pogled sam bacio omamljen na njene nestale rukice. Jednom je ta dobrota grlila mene. Volio sam, nije mi bilo bitno jesam voljen. Nikad nisam posle upoznao oči žene. Vjerovatno mi je lutak mali ostao razboljen. Otvorio sam prozor prošavši kraj nje. Pogled bacio u široku rijeku kraj luga. Zamolio sam je da ode bez pozdrava ponovo. To što uvijek u sutonu ovako pogledam, njena je zasluga. Otišla je ne okrenuvši se, samo je mahnula. Ostala je slika mog šarenog druga na podu. Otišla je i tad nije me gledala, nego mahala. I tad i sad sam bio kao gnjezdo kad mu lastavice ode.